Otvaram raspravu. Prvi se za reč javio gospodin Pavlović Dušan. Zahvaljujem što ste predstavili ovaj izveštaj. Ja bih imao nekoliko komentara, observacije i pitanja konkretnih koje se tiču ovog izveštaja. Interesuje me, u izveštaju naravno ima puno korisnih i interesantnih podataka, važnih podataka, ali mislim da oni dominiraju u izveštaju. Dakle, podaci o tome koliko je sednica održao Visoki savet sudstva, to naravno jeste važno da bismo znali šta Visoki savet sudstva radi, ali nekako mi se čini da su oni više prikladni za dodatak izveštaju. Meni interesuju zbog čega u izveštaju nema supstancijalnih tema ili supstancijalnih stvari. Dakle, šta recimo Visoki savet sudstva misli o tome šta treba poboljšati u domaćem pravosuđu? Dakle, kakve su stavovi, da li je stanje u domaćem pravosuđu dobro? Pa čak i takva observacija bi bila korisna. Onda recimo znamo da su doneseni novi pravilnici o ocenjivanju rada sudija, da li postoji nekakve observacije o tome na koji način su se ti pravilnici izrađivali, postoje li neki podaci o tome da li su prvi efekti tog, te ocene već, da li o njima nešto može da se kaže. Ali najviše što me zapravo interesuje jeste ono što se u zakonu o Visokom savetu sudstva nalazi u članu 2, u kome piše da je savet nezavisan i samostalan organ koji obezbeđuje i garantuje nezavisnost i samostalnost sudova i sudija. Mislim, to je jedna od vaših najvažnijih funkcija. Interesuje me zbog čega u izveštaju nema ništa o tome šta je Visoki savet sudstva uradio na tom zadatku. U koliko slučajeva je se došlo do toga da se štiti pravosuđe, da li je bilo potrebe za time, da li je pravosuđe ugroženo, neugroženo, da li postoji neki slučajevi koji su bili karakteristični u 2015. godini, a koji zaslužuju vašu pažnju. Vi znate da je bilo najmanje dva slučaja u 2015. godini, to je slučaj sudije Vučinića i jednog volontera Radovana Nenadića, koji su u javnosti izašli i rekli da je na njih bio vršen pritisak u radu. Slučaj Vučinić je interesantan zbog toga što ste u 2014. godini je Visoki savet sudstva razmatrao, odnosno disciplinska komisija razmatrala njegov slučaj, pa našla da on nije disciplinski, ne snosi nikakvu odgovornost, a onda u 2015. godini ste našli da je on ipak disciplinski odgovoran i kaznili ste ga javnom opomenom, ja mislim. O tome u izveštaju postoji samo jedna rečenica. Dakle, samo piše da je jedan sudija zbog svog istupanja u javnosti kažnjen disciplinskom merom, ništa ne govorite o tome kako je došlo do toga da ste promenili svoju odluku iz 2014. godine. Mislim, ovaj slučaj je veoma važan za nezavisnost pravosuđa. Bilo bi dobro da u izveštaju ima malo više o njemu umesto samo jedne rečenice. Pokušam, eto, da odgovorim na neka, odnosno da pokušam da odgovorim na svaka od ovih pitanja onako i na način u meri koliko ja to mogu i koliko to vidim kao mogućnost da se na njih odgovori. Pre svega, kada je reč o zašto nije Visoki savet sudstva pričao da li je pravosuđe zavisno ili nezavisno, pa u suštini obaveza Visokog saveta sudstva jeste da kroz ove odluke, znači kroz predlaganje, kao primarnu neku, da kažem, ulogu Visokog saveta, predlaganje kandidata za prvi izbor, predlaganje predsednika sudova, sve ovo što sam napred nabrojao, da kroz to zapravo iz tih odluka proizvede ta nezavisnost koju treba da se očitava u radu Visokog saveta sudstva. Šta to znači? Pa to znači da Visoki savet sudstva na jedan objektivni, nepristrasni, na jedan objektivni način, u skladu sa zakonom, u jednom postupku, izabere, odnosno predloži kandidate koje će Skupština, ako je reč o prvom izboru, da izabere. Ako to uradi Visoki savet sudstva, ako to uradi na jedan transparentan način, ako predložimo najbolje kandidate, u stvari mi i Skupština izabere tog kandidata kasnije u toku skupštinske debate. Na taj način ćemo mi u stvari da najbolje govorimo o nezavisnosti pravosuđa, tako što će taj sudija da uzme i da kasnije sudi i da, slažem se, ne dozvoli da bude određenih kašnjenja i da ne bude određenih suđenja u tim, ajde ga nazovemo sad nerazumnim rokom, pošto stalno pričamo o tom nerazumnom roku.
Da vam kažem, hoću samo da, oko jedne stvari, oko javnosti rada Visokog saveta sudstva, da kažem. Vi možete da tumačite ovaj član 2 na dva načina, očigledno. Ja sad sam smatrao da može samo na jedan, ali može na dva, očigledno. Dakle, kad se kaže da Visoki savet sudstva garantuje nezavisnost, samostalnost sudova i sudija, dakle, to može da se shvati da on garantuje to u državi Srbiji, u pravosudnom sistemu. A vaše tumačenje je bilo da se garantuje samo u odlukama koje vi imate, odnosno koje vi donosite, koje se napominju u članu, mislim da je to član 13. E sad, pošto u članu 13 nema ništa što direktno vodi ka garanciji nezavisnosti sudstva, vi ste protumačili kako zapravo vi time i ne treba da se bavite. Međutim, u slučaju sudije Vučinića, zapravo vi ste direktno, ako gledam ovo drugo shvatanje, ako njega uzmemo, vi ste direktno uticali na njegovu, da kažem, sudijsku sudbinu, jer čovek je na kraju napustio pravosuđe, odnosno otišao u advokate. Dakle, bilo bi dobro, dakle, čak i ako tako shvatite celu stvar, da u izveštaju postoji nekakvo mišljenje o tome kakve konsekvence su imale odluke Visokog saveta sudstva za pravosuđe, za nezavisnost pravosuđa, s obzirom, recimo, na ovaj konkretan slučaj koji se desio, koji se okončao ove godine, ali bio je aktuelan i 2014. i 2015. godine. Hvala. Gospodine Petrović, izvolite.